pogledati vi kude ja idem. I kude ću tek ići. Samo da me neka seoska džukjela ne uvati, to mi sad brine. Ajde, vidjet ćemo. Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u moj novi video. 2020. godina, šta drugo da vam kažem, nego da vam prvo poželim sve najbolje, najprej zdravlje u novoj godini i puno uspjeha. A danas krećemo novu godinu sa prankom. To jest, pokušat ću da prankujem jednog youtubera. Wow! Nisam uspio prošli put da ga prankujem, tako da ću pokušati opet sada na istu foru da ga uhvatim. Sve svemu, danas idemo u Padej kod Nikole Tesle i da pokušam da ga sredim ovog puta. Ja se nadam da će uspjeti. A vi svi obavezno pičite na thetriki10shop.com i nabavite najjače moguće stvari na Balkanu sa mog sajta. Imate mnogo toga, tako da obavezno svi dole na thetriki10shop.com i također imate link i za inostranstvo ako želite poručite iz inostranstva, tako da sve sređeno, pičite dole, oblačite se najjače na svetu, a mi se sad bacamo na video. E, slučajno da mu ništa niste rekli. Važi? Ja ću ići sa groblja. Da, re, da, tako. Ja idem sad ljudi sa groblja, probam da mu uđem u kuću drugi deo. A da me ona skonta. Nemam pojma kude ide, majke. A, lav živote, valjda me neće skontati. Vidjet ćemo sad. Pogledajte vi kude ja idem. I kude ću tek ići. Samo da me neka seoska džukjela ne uvati, to mi sad brine. Ajde, vidjet ćemo. Jao, brate. Mislio sam da je zamrznuto, ali šetam po najgorem blatu, ko po govnima, majke mi. Ne znam što radim. I nemo, failovo sam ljudi. Pogledajte vi patike na šta mi liče. Majko moja. Znači, koji sam ja idiot. Koji sam ja ljudi idiot. Eto kad doću da se zajabavam sa vesom, sve se završi kako ne valja. Često vi vidite na šta mi liče patike. Znači, ovo je strašno, sam da izađem na beton. Pogledajte vi ovo. Debil. Debil, sad ću pokušati drugi deo. Ali ovo je neuspešno, ali ako uspijem preko sad da mu uđem preko kamere, ja sam car. A da me ne skonta. Da ti otvorim vrata, ajde. Gdje se on izgubi stavno? Što ti radiš? Što izvodiš? Znači išao je kroz groblje, kroz neko najveće blato. E, a znaš šta je najgore od svega? Znaš šta je najgore od svega? Stigao sam do kraja i vratio se nazad. I nisam iskontao preko kamere. Ja sam. Nisi me skonto. Skonto, zašto sam bio ovdje u sobi? A što si me pitao onda kako si ti prešao tamo ono grmlje? Koje grmlje? Tamo. A zašto sam mislio da si onamo došao da sam bio ovdje u sobi? Pa nisam. Jo bože. Ajde idemo da pravimo ručak. Jo, sto gumene bombone karibu. Brate, ali ovdje graje, ves šta je ovo? Ti da? Jo, ovo muru! Mi ko bog te da snajperišemo ovako, sad čekamo samo ko će da puhne prvi. Je, laki! Tomice! Ti kod Vese došli. Kuvar, šta spremaš ti danas? Mikser, jel imaš? Imam, evo. Veske, gdje je to meso, bok te, da vadite ovo?
Aj, ja, koja kamera, čovječe. Je, moram da vidim to. Eno, tamo, pogledaj. Simona, ti praviš kolače. A to paše. Ne smiješ li sam praviti? Ne, šta da upravi? Bolje kosa. Onda dajte meni deo žute fal, je. Najbolje u vama, šta ne. Stefan, mišli o všetkim. Šećera? Kakav šećer, bre, čuti tamo i kuvaj kafe, evo da se vidi ko radi, ko zabušava. Žene, one se slikaju po kući. Normalno. A ja moram ovdje uvijek da kuvam. Spremu se belo meso i punjamo papriku. Šta bi drugo vesi javno da punjamo papriku? Ja to volim. To znam da spremim. Znam to i volim. Da. Muljam levano meso, je. Ovako se najbolje izmeša sve živo, znaš što? Znam. Ko jaje kad meša. Tako ja radim isto. Sad ćemo da idemo na krompir i onda salata i ručak! Ručak, a? Inače, i triki uzimo isto, Sony A7 III, naravno, ja sam ga nagovarao. Moram, spojilo je. Pa malo, u stvari ti ćeš svaki tu isjeći. Pa hvala, Bog! Šalim se, ne, i treba da se zna. Kad ovo očekujemo Sonya? Nebo sad na srpske nagode, da mi se išće svakog momenta. Ako da tu je, tamo će me veske naučiti. Tako je, tako je, tako da kreću klipovi, znači... Boli glava uš, otpada i to nismo rekli 100 godina, a? Jes, tako je. Ja malo, sti jedan nekad bio bez? Nisam nikad. Nisam. Ja, jesam. Znaš kje, to je to. To je to, a? Ovo možemo stavimo sa strane. Mi to tamo nustavimo. Ide krompir. Ugrejana, inače, mećnica na 200 stepeni. Ovdje jedno, a ovdje isto to, samo drugi put, ali sam bili meso. Sad ide ovo. E, dobro. Zadovoljni sa ručkom. Čekaj, nismo još okusili. A? Što god hoću? Ja ću staviti kameru. Što ste upropevala, kada? Jel dobro? Se katan, ljudi. Najeli smo se ko svinja, sad ćemo da svađam. Šta je? Gašta se sakrivaju, bog te. Šta ste? Kaj, zašto? Pa što se sakrivate? Ves. Kaj? Čekaj, jel daje neko drvo? A? A što se sakrivalo, Simona? Nemam da drvo. Ako kažeš što se sakrivalo? Šta ti treba? Što se sakrivalo? Simona? Najte bom. Šti, što si ti sakrio? Ajde, nema mi nerviraš tu. Zašto prdiš ko? Ko da je nenormalno. Zvam Žikeva dinastija 3, ko da prdi. Ljudi, toliko smo se zaigrali i zapričali. Uff. Dobro, pa se nisam... Zaboravio da prdiš, a? Bitno je da se njih razvalio u katanu i pokazao kako se to igra, jer oni nemaju pojma... Ko ti je naučio kako se igra? Šta? To je tako, ja sam... Uglavnom, ljudi, igrali smo to... Sam igrač u tebi. Smo u to... Uglavnom, ljudi, igrali smo to koji izgubi pere sudove. Igrali smo mi! Evo, vidite ko je izgubio, čobanin.
tamo navratili se malo kod našeg brata Vespita, da se družimo, da spremamo klopu, da pričamo. Jarno samo budemo zajedno za ove novogodišnje i božićne praznike, a to bi također i vama preporučio da budete sa prijateljima i sa porodicom i želim vam puno sreće i zdravlja još jednom u novoj godini. I mogu vam reći da smo zasjeli da je jedno 3, 4, ako ne 5 ujutru i bilo nam je baš ekstra, tako da nismo baš nešto spavali mnogo, ali nema veze. Druženje na prvom mjestu, ima vremena, spavat će se. A mi se sada vidimo sutra dan. Ustali smo Veski i ja, Simona još spava. Ovo, Tomica nam nije dao da spavamo, inače, celo večer režio, nešto ga je mučilo, znači ne možemo da vjerujemo sve svemu. Sad će Veski da zaruže ovu njegovu pećarinu. Može ono? Kako ne može gledati ovo cepa već. Jep, sad, koliki čedio što ti. Tomica, još ti da ostaneš kod Vesića, vidim da se slažeš ti s njim. Treba izvesti Tomu da kake, inače će biti karambol. Okej, ajmo ovom. Ovamo, Tomice. Niste znali kako to izgleda kad gospodin Vesi snima. Čovjek snima jaje ko da peče na zlatna jaje. Razlada ti se žmanac. To što ti da jedeš sad. Tomice, šta radiš ti tamo? Kadik? Zavuku si ispod kreveta. Tomice! Peglom Simone i ja kući, bili smo eto kod Veske Tajenca, ali dan bilo vam je ekstra. Ali verujem da ćemo se opet družiti kod njega uskoro ili on kod nas, nikad se ne zna. Preći ti kod nas, a? Vjerovatno. Pa da, tako da vidimo se u Kikindi. I tomu ga dođe to na kraju ovog videa, šta drugo da vam kažem nego da razvalite taj like, da se subscribe-ujete na ovaj kanal i da mi pišete u komentarima šta biste to sve želi da snimamo ove godine za vas. Samo ću vam reći da spremam brutalne projekte, sprema se Super Mario Basketball drugi deo, tako da to jedva čekam da snimam i da izbacim. Vi mi također pišite šta biste sve želeli i od škole košarke, jer spremam i razne neke nove trikove koje želim da vam pokažem, generalno tutoriale za sve te neke stvari koje sam ja učio kao klinac kad sam vežbao na N2 mixtape DVD-evima. To je bilo to, ljudi. Posjetite naravno i da trikidesetshop.com ako želite najbrutalnije stvari da imate na svetu. I mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!